Evo mene ponovo sa vama, poštovani gledalci, ali sa mnom u studiju su i dve divne dame. Ovoga jutra govorit ćemo o zdravlju. Sa mnom su Ivana Trbojević, predsjednik udruženja HIZBAS. Dobrodošli. I profesor dr. Svetlana Vrzić-Petronijević. Doktorka, imali smo u četvrtak jedan dan koji ste obeležili. U pitanju je zdravlje najmlađih, je li tako? Jeste, ali to je zdravlje tokom celog života. U četvrtak je bio svetski dan spine bifide, to je 25. oktobar, koje je udruženje HIZBAS, znači Hidrocefalo spina bifida Srbije, obeležilo u okviru, dakle, globalnog obeležavanja ovog dana. U pitanju je naravno urođena anomalija koja nosi svoje teške posledice tokom čitavog života i kojim se i udruženje bavi, tako da smo u četvrtak obeležili ovaj dan. Malo pre dok ste se ulepšavale u našoj šminkernici Happy televizije, pričale ste o tim aktivnostima koje ste imali u četvrtak. Prava žena stigne sve. Vi ste stigle da to lepo odradite, da se na kraju dana i družite, je li tako? Yes. Kako je izgledao četvrtak 25. oktobar u Beogradu kada je reč upravo o obeležavanju Svetskog dana spine bifide i hidrocefalusa. To je dan koji se obeležava u svim zemljama sveta na neki način, kroz neke javne ili medijske aktivnosti. Udruženje je uspelo po treći put za redom da organizuje donatorsku večeru. Odakle se sva sredstva prikupljuju za kvalitet našeg rada, odnosno mi radimo najviše na edukativnim programima, edukaciji mladih roditelja, a također zdravstvenih radnika, organizacijama određenih simpozijuma i stručnih sastanaka. Kakva je situacija trenutno? Koliko smo edukovani? Koliko je stručni kadar edukovan u ovoj oblasti? Uvek ima novih, kako bih rekla, doktorka će bolje reći, prate se novi trendovi. Uglavnom, uvek možete edukovati, tako da toga nikada nije malo i nije na odmet. Mi takođe imamo te moto da treba edukovati roditelji, jer nije lako naći se u situaciji koja je nekada prilično nenadana i prosto nametnuto, tako da ne reaguju svi roditelji u tom trenutku na pravilan način. I često se i dese emocije koje su normalne da oni imaju, kao što je strah i krivica i osjećaj šoka i osjećaj razni drugi osjećaj. Zato mislim da trebaju da imaju udruženje kao jedan putokaz kako i kojim koracima trebaju da daje. To štećenje kičmene moždine bebe, ili tako? Da. Doktorka, možete li nam objasniti i gledaocima onako kako bi vas i oni razumeli šta znači to obolenje i koliko posledica ostavlja i da li je izlečivo? Spina bifida predstavlja urođenu anomaliju centralnog nervnog sistema, posebno kičmenog stuba, znači nezatvaranje koštanog dela kičmenog stuba kroz koji prolaze strukture nervnog sistema, dakle kičmene moždine. Samim tim, možemo očekivati manje ili veće neurološke posledice nakon rođenja, a pošto neurološki sistem kontroliše i drugi sisteme i udruženi sistemi u stvari imaju određene patološke manifestacije nakon rođenja. Pored same promene na kičmenom stubu, obično se dešava i promena u samoj glavi, u lobanji, znači dešava se takozvana vodena glava, nakupljanje tečnosti, cerebrospinalne tečnosti u lobanji, kada dolazi u stvari do povećanja pritiska i pritiska pre svega na tkivo mozga, zbog čega takođe mogu da nastanu naknadne posledice. Ovo je, dakle, razvojna i nasledna promena koja se dešava vrlo rano u trudnoći, između treće i pete nedelje posle začeća. Da li to može da se vidi na onim testiranjima koje majka vrši tokom trudnoća? Da, da, može da se vidi, ali samo određene, znači, što je veća promena, ona je verovatnija za identifikaciju. Znači, već posle 12. naročito posle 16. nedelje trudnoće se obraća pažnja na razvoj kičmenog stuba i na izgled glavice, jer postoje neki određeni sonografski znaci, ultrazvučni znaci koji mogu da ukažu na sumnju da ova promjena postoji. Postoje neki biohemijski parametri koji takođe mogu da nam pomognu. Onaj triple test takozvani, on je recimo bio zgodan za identifikaciju ovog oboljenja, ali nekada su promene prilično minimalne, tako da nekada može da se desi. Postoje različiti u stvari stepeni ovih defekata, tako da nekad neki mogu da se provuku i naravno, nažalost, još uvek zavisi od veštine sonografiste i od tehnološke mogućnosti da li ćete svaki put videti ovu promenu ili ne.
Mi ćemo napraviti kratku pauzu, za koji minut se vraćamo ovde da razgovaramo i da nastavimo da apelujemo da se što više ljudi edukuje. Naš kolega Ivan Ivanov je u Automoto Savezu. Ivane, danas će neko možda putovati, a ti imaš informacije s današnjim gošćama, Ivana Trbojević, predsjednica udruženja HIZBAS i profesor dr. Svetlana Vrzić-Petronijević iz Kliničkog centra Srbije, ginekolog, doktorka koju svi znaju. Evo i naši gledalci mogu da se uključu ukoliko imaju neko pitanje za vas, ukoliko žele neki savet, ukoliko žele nešto da nauče. Pa vas pozivam da okrenete naš broj telefona koji vidite na ekranu. Hajde da pričamo malo o prevenciji. Kažu, bolje sprečiti nego lečiti. Da li ovakva oštećenja mogu zapravo da budu sprečena i kako se to čini? Mogu, zato što je u osnovi ove anomalije zapravo nedostatak folne kiseline. I sve trudnice znaju da se insistira na davanju folne kiseline i to je savjet da se to uradi čak i pre nego što je ostanu u drugom stanju, dakle se trudnoća planira i da krene da se... Kad treba da počnu da piju? Koliko recimo pre nego što... Pa bar mesec dana, tri meseca idealno, ali bar mesec dana u oči planirane koncepcije da uzimaju preventivnu dozu folne kiseline od 400 mikrograma. To je doza za koju se pokazalo da ima dovoljan efekat, naročito u situacijama kad ne postoji mogućnost da se uzimaju sve namirnice koje ovu folnu kiselinu imaju. I ova doza bi trebalo da bude dovoljna, znači da u stvari predupredi nastavak čak u 3/4 slučajeva, znači 75% bi bila manja verovatnoća da se ovako namaje. To je ozbiljna brojka. Jeste, zato, znači jedan način da uzimate folnu kiselinu je da uzimate preparate folne kiseline. Drugi jednostavniji način je da obogatite ishranu folnom kiselinom, a to možemo da uradimo u 21. veku i namenski i planski, tako da postoje programi fortifikacije brašna, naročito ili je brašno u najširoj upotrebi u jednoj populaciji, tako da se daju doze ne od 400, ali recimo od 100 mikrograma, znači da dajete jednu dozu koja je u kontinuitetu, da na taj način čitavu populaciju izložite povećanoj količini folne kiseline i na taj način u populaciji sprečite nastanak ove anomalije. I onda nemamo belu kugu ili nemamo toliko bolesne dece. Folna kiselina je jako važna za razvoj novih tkiva, zato što ima jako važan metabolički uticaj na stvaranje novih tkiva i na mlade ćelije. Zbog toga dodavanje folne kiseline u ishrani je apsolutno poboljšava u stvari genetski potencijal buduće dece, to je sigurno. Gospođo Trbojević, kažite mi kakva su iskustva na osnovu vašeg udruženja? Da li neko kome se desi da rodi dete koje je obolelo, da li želi još dece, kako se snalazi u životu, kako funkcioniše? Često se ljudi ogrznu u svom problemu i ne znaju da isplivaju iz njega. Teško jeste, ali hajde da nađemo bar neku utehu ili rešenje u takvoj situaciji. Jeste. Ja inače radim i kao terapeut u klinici za rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović, gde dolaze posle svega na rehabilitaciju sa decom roditelji. Nije ni malo lako, posebno kad imate još dece i ako niste iz Beograda. Često je sistem takav da u stvari socijalizuje roditelje i socijalizuje decu na taj bolnički stil života. Mi to još nismo razvili kao što su u drugim zemljama sveta, da imaju više udruženja, više aktivnosti izvan i da oni tu decu prosto, bez obzira sada kako se razvijaju, da li će koristiti, pomagali ili ne, uključuju sve aspekte i u sve aktivnosti. Tako da je taj zatvoreniji sistem i nekako još nema tu dovoljnu podršku sa psihološke strane i sa strane savjetovališta. Jer roditelji često i ne stignu da pitaju ono sve što žele. Zato mi kao udruženje se trudimo da imamo stručnjake. Doktorka Svetlana Petronijević jeste naš koordinator. Ona će posle reći koji lekari su još u opticaju u našem savjetovalištu, gde onda roditelji mogu pitati sva pitanja mimo pregleda standardnih na koji idu. Eto, toliko se trudite da olakšate. Zapravo, kao neko ko je u zdravstvu, on pored toga što mora da se bavi naukom i što mora da prati sve što se dešava, on je tu i uteha i pomoćnik i anđeo čuvar i sve. Pogotovo kada je reč o novom životu, kada je reč o rađanju. Koliko vi, dr. Petronijević, zapravo, koliko vam je potrebno energije i ljubavi? Da imate utehe za sve one
kojima baš i nije lako. Ali znamo da svakoj porodilji pred sam porođaj nije baš lako. I za vreme porođaja. Da, pa zavisi... Neko ima malo posle, jeste, ima bolove. Ako govorimo u kontekstu spine bifide o kojoj pričamo danas, u tom slučaju su... sam trenutak postavljanja dijagnoze i uopšte saopštavanja strašne istine da dete ima problem vrlo delikatne, tako da te trenutak stvarno treba da prođe onako kako je to najblaže za roditelja, jer su odluke koje posle toga mogu da, i treba da se donesu teške. I naravno na roditeljima. Tako da, znači, taj profesionalni deo stvarno morate da volite svoj posao da biste mogli da to radite. A kada govorimo o drugim trudnicama, kada govorimo o zdravoj trudnoći, kada govorimo o trudnicama koje vode trudnoći, koje dolaze na porođaj, prirodno je da se plašite onoga što vam je nepoznato. Tako da je podrška apsolutno značajna i to je možda i aspekt, kad je moj posao u pitanju, možda zbog ta ženska strana je važna. Važno je u stvari da žena ženu razume i da sa te strane, u stvari rađanje je nekako uvek bilo kroz istoriju ženska priča, tako da mislim da to nije nevažno, to što žena pomaže ženi na taj način ostvari jedno veliko poverenje sa svojim pacijentom. A sad mi novinari večito dosadni sa onim pitanjem kakve su statistike, ima li nekih podataka, informacija, da li danas se rađaju deca koja imaju više zdravstvenih problema ili je ipak nekad bilo gore kada nije bilo lekara toliko i kada nije bilo toliko tehnološki razvijenog društva da preupredi nešto ili da na vreme otkrije? Mislim da statistika je jedna stvar, znači trebalo bi da postoje registri kongenitalnih anomalija koje postoje u svetu, naša zemlja ih nema, dakle nemamo zvaničnu statistiku koliko se čega rodi i da li postoji neki povećanje ili smanjenje broja. Drugo, tehnologija ima dve oštrice, znači s jedne strane nam daje uvid u to što možemo da vidimo, s druge strane to što vidimo moramo da interpretiramo i da znamo šta ćemo sa tim da uradimo. Znači jedna je stvar šta dijagnostikujemo, druga stvar koliko će takve dece da se rodi, jer postoje i druge opcije osim rađenja, dakle postoji opcija prekida trudnoće. Tako da nije lako interpretirati... Jel se odlučuju majke ukoliko saznaju da sa plodom nešto baš nije u redu, kako se kaže u narodu, da prekinu trudnoću? Odluka o prekidu trudnoće posle 10. nedelje je isključivo iz medicinskih indikacija. Dakle, to je jedan kompleksan sistem, znači postoji jedan protokol koji mora da se dovolja. Kada mogu najranije da otkriju?